gde si dosad? Da, obukao sam se. Kris mi je dala hula hopke, pa sam tražio šorc moje veličine, ne nosim te tvoje hula hopke. Ma, u redu. Možeš li, molim te, prestati da pričaš? Novajlio, sad je lekcija. Polako. Šta je tako nepristojno? Izvinjavam se. Anđela! Anđela, ne Anđela. Vreme je da upoznamo Anđelu. Peva nerealno cool, ali ovo je možda njen jedini talenat. Vidi, ovde nema ničega smešnog. Smešno ovde je samo tvoja plastika. A ovo je cringe. Nekako mu se dogodio incident u robotici, nakon čega mu je Volt dao nadimak cringe. Momci, budite malo tiši, radimo nešto. Flex, Cringe i Anđela su Voltove ulizice. Ne gubi vreme na njih. O, ko je to rekao? Devojka špaga. Momci, budite tihi, molim vas, imamo lekciju. Flex! Izvinite, molim vas, da li mogu da izađem da se presvučem? Brzo ću se vratiti. Presvučeš? Aha. Idi. Šta hoćeš? Možda ti popravljam telefon? Koji si uništio? Potpuno slučajno. To još treba dokazati. Pa, da li uopšte ti želiš svoj telefon? Da, već si rekao da ćeš ga doneti na žurku. Pa, pošto sam toliko pametan, možeš da ga uzmeš i sada. Evo, gotovo. Wow, sve radi. Hvala ti. Ti si stvarno pametan. Pa izgleda. Nadam se da je sve okej. Šta je Volt hteo? Pa prvi mi je telefon. Već? Aha. Pa dobro, ipak je on ovde najpametniji momak. Hej, Flex. Šta je ovo? Glupost. Inače, gasimo telefon na predavanju. O, izvinite. Mogu li da izađem? Opet? Hajde, idi. Hvala. Pa hajde da vidimo šta hoće divni bot. Da, Flex. Dobro, a gde je prozor za poruke? Samo reci. Da li me čuješ? Prilično. Razumem. Ovo je neka šala od Volta. On voli šale. Instalirao mi je novi Siri. Stvarno mi je instalirao Siri. Ne, mnogo sam cool od Siri i mogu ti pomoći u bilo čemu. Sam bilo kojim pitanjem? Pa, šta je onda smisao života? Smisao svakog života se razlikuje jedan od drugog. Pametan program? Dobro, idem na čas, nemoj mi slati poruke. Ali vreme je za izazove, Kako Flex. vreme? Ovo je još neki izazov. Dovrši izazov i vaš problem je rešen. Ali ja nemam nikakvih problema. Šta kažeš na nastup na zabavi? Šta kažeš na nastup na zabavi? A kako ti to znaš? Pa Volt, ubiću te sada. Misliš da je ovo smešno? Jesi popio previše pića? O čemu je reč? Koju aplikaciju si mi instalirao, čoveče? Nisam ništa instalirao. Šta misliš, da sam ja budala? Evo, pogledaj, stalno dobijam neke poruke. Vidi. Gde? Ne vidim ništa ovde. Da, evo, izvoli. Zaustaviti. Upravo su bili ovde. Kako to radiš? Au, Zen, moramo da pokažemo ovom momku gde je ambulanta, pošto očigledno mu nije najbolje. Ukratko, ne znam kakvu igru igraš, ali shvatit ću. Da li si me dobro razumeo? U redu, a ja idem na neko drugo mesto da čitam, da me ne bi spopadali ludaci poput tebe. Da li ti se nešto desilo drugi put u ovom danu? Da, ovaj Volt je stavio neku vrstu virusa na moj telefon. Siguran si? To uopšte ne liči na njega. Nisam siguran. Ove glupi postovi su nestali. Možda je problem rešen. Slušaj, hoćeš li da te razveselim? Moram da smislim par novih koktela za veče. Ti možeš da mi budeš degustator. Kokteli? Moje raspoloženje će biti bolje. Super, idem po šejker. Hej, Flex. Šta si ti? Kako da te uklonim? Ne briši me, završi izazov i želje će ti se ostvariti. Okej, hajde da pokušam. Možda sam stvarno paranoičan. Da li se slažeš? Neće biti povratka. Da, naravno da ne. Slažem se.
Dođi na čas koreografije u hula hopkama. Ne. Ne podcenjuj posljedice neuspeha. Ali kako će bi ovo pomoći da se ne osramotim u javnosti? Veruj mi, Ovo nema smisla. Zašto da verujem svima? Prvo Volt, pa njegova igračka. ja nisam Voltova igračka. Aha, a ja sam vaskrsli Michael Jackson. Hajde da počnemo. Slušaj, Zen, odgovori mi na jedno pitanje. Da ste imali šansu da postignete uspeh u zamenu za sat srama, da li biste to prihvatili? Možda? Da li bi? Slušaj, greške se vremenom zaboravljaju i samo ono što si postigao bit će važno. Pa, naravno, ako ne planiraš nešto protivzakonito, jel? Ne, slušaj, prijatelju, ali nažalost ne mogu ti pomognem sa koktelima. Moram da spasem planetu. O! Ali Lili će se savršeno nositi s ovim zadatkom. Kakav zadatak? Večeras ćemo degustirati koktele. E, to mi se sviđa. Odlično, sad ćemo da počnemo. O, već ste gotovi. Da, upoznali smo pridošlicu. Videla si ga, kakva sramota. Da, video sam ga ja cringe i nije me impresionirao. A još ga niste videli kako pleše. Ovo je prava sramota. Čuo sam da će da pleše večeras na zabavi. Društvo, mi ćemo se zabaviti. Znate šta? Imam sjajnu ideju gde ćemo njegov ples pustiti uživo. Ovo je sjajno, Volt. Podarimo pridošlici danas novi doček. Super, baci 5. Ne sada. Flex, propustio si danas skoro ceo čas. Ideš li na drugi? Da. Zašto stojiš sa tom slikom? Tiho, Šta? ja nosim hula-hopke. Aha, to je i to. Kakva ljubav prema umetnosti koreografije. Brate, reci mi šta je ovo? Tišina, dakle, neophodno je, verujte mi, ovde se to smatra normalnim. Normalnim. Potvrđujem. Kris, polako, inače neće završiti svoj kolačić. Reci mi zašto nosiš ove hula hopke? Ja zaista ne razumem šta je tu smiješno. Vreme je za koreografiju. Idemo. Idemo. Sad vidite da je aplikacija koju sam dobio paklena. U sljedećoj epizodi vidjet ćete kakvu sam noćnu moru morao da izdržim. Za sada možete pisati u komentarima šta mislite, da li sam uspeo da izbegnem sramotu. Umeđu vremenu pretplatite se na kanal da ništa ne propustite.